Za nas je pitanje zašto se predsednik opštine Pirot sudi u odeljenju u Beloj Palanci? Da li bilo koji građanin Pirota ili privrednik da je načinio sličan prestup, da li bi imao sud u Pirotu prekršajni u ovom slučaju, volje da mu se sudi u Beloj Palanci, odeljenju ili Babušnici ili ko zna kom delu našeg okruga, ili slučajno u Vlasotincu? Ja stvarno ne znam. Pitam nadležne organe kako i na koji način je ovo privilegovan status jednog čoveka u gradu. Kako? Ako imate vi, gospodo novinari, objašnjenje na to, ja stvarno nemam niti želim da komentarišem ovo, ali je simptomatično i indikativno. Tako da, stvarno, donošenje nekih odluka, mi ukazujemo stalno na to,